Pa, zanimljiva je ova zamena teza gospodina Lazovića, gde smo mi odgovorni za nasilje koje vi proizvodite. Hajde mi samo objasnite kako to logički funkcioniše, pošto ja ne mogu logiku da nađem. Dakle, mi širimo nasilje, a onda na vašem protestu, u vašoj organizaciji, čovek ode da urinira pred vratima vlade. Mi širimo nasilje, a onda na vašem protestu čovek dođe sa lutkom Aleksandra Vučića koja je obešena. To je sve posledica toga što mi radimo. Ne, to je posledica onoga što vi radite. Uzgred, meni je zanimljivo to koliko vi bežite od bilo kakve odgovornosti. Dakle, kada je bila prva tačka ovog seta o kojim rasprava koje ste tražili, Ana Brnabić je kao predsednica vlade Srbije došla ovde i onda ste nju optužili, pošto ona govori u ime predlagača, da je ona kriva za sve posledice onoga što govori. A sada kada vi govorite u ime predlagača, opet smo mi krivi za sve posledice onoga što vi proizvedete. Sada ste vi krivi za atmosferu. Sada je vi diktirate. Vi ste predlagač. Ja razumem vašu ideju da spustite tenziju vašim govorima, ali očigledno da to ne daje efekta. Jer na vašim protestima se ponovo dešava nasilje. I najzad, zašto lažete građane Srbije? Zašto ne kažete da se radi o čoveku koji je sam pisao svoju biografiju, dakle autobiografiju, i u toj knjizi pisao o tome kako je završio kao snajperista? Armije BiH, druge brdske, ili kako se već zove, elitne muđahedinske brigade. I danas, a onda je na vašem protestu, u vašoj organizaciji došao da se bori za šta u Srbiji? Šta njega briga šta se dešava u Srbiji? Kako to da je njegov interes se poklopio sa vašim? Vaše je pravo da sa njima šetate, da se mi razumemo. Vaše pravo je da vam oni budu ikone protesta. To je vaše pravo, vaša organizacija, vaša stvar. Ja samo želim građanima da kažem da to nismo rekli mi, nego je on to sam za sebe napisao u autobiografiji. Snajperista armije BiH. I kao što je Vujadinović rekao, snajperista ne puca iz rova, pa ako pogodi, pogodi. Snajperista vrlo dobro zna šta radi. Čovek je ubijao Srbe. I sada zajedno sa vama predstavlja novu snagu koja će da promeni nešto u Srbiji. Zašto ga ne uhapsimo? Bez dobacivanja iz klupa, Zečeviću. Zašto ne uhapsimo čoveka bez dobacivanja iz klupa za nešto? Pa to bi moralo da bude krivično delo u Sarajevu koje se desilo ja ne znam koje godine. Kako hapšenje? Po kom osnovu da hapsimo? To vi zamišljate ratni zločin ne zastareva, ali morate imati dovoljno dokaza za ratni zločin. Znači, on je sam u svojoj biografiji pisao šta je pisao. Pisao da je bio snajperista. Pa nemojte mi dobacivati, pa će vreme brže da prođe. Pa odlično, a što mi dobacujete? Evo sad vi produžavate. Očigledno volite da me slušate. Uzgred, kad već kažete da vam ja svakim govorom dovedem 10.000 ljudi na proteste, pa uživajte. Pustite da malo pojačam. Dakle, nema niko problem sa tim što on šeta sa vama. Ali recite ljudima ko je čovek i da je to svojom rukom napisao u svojoj autobiografiji. Snajperista armije BiH koji je kroz svoj snajper gledao srpsku decu. Hvala.